pošto ne znam ove nekakve uvode praktične raditi, to sve nastavak na ovaj off the record chit chat sve, ono kaj znam je da žena uzme violinu i počne ono razvaljivati sa nekakvim HNK backgroundom i to ti odmah bude nekakav, da, pa bude ono nekakav, dobro, kaj sad to je, onda su počeli ti kaveri i onda sve to to i onda počneš kopat malo who the fuck, kaj ona je i kaj ona hoće. Daj mi onda, ajde ono, umjesto sad sam ti pokucao sam ti na vrata. Pokucao sam na vrata. Suseda, daj, ne trebam šećer, nego trebam ono, daj mi reci dvije, tri riječi, koje je pred profil, prije nego, ono, prije nego te pitan kaj je fake violin i to sve kaj je kak. Znači ovako, prvo kaj ti se dogodilo, kak je krenuo taj lockdown, znači ja sam zaista započela s tim nekim svojim YouTube zajebancijama i coverima prije malo više od godinu dana. Znači, kad je krenuo taj lockdown, odjedan put nismo znali šta ćemo. Sve nam, sve pipe se zatvaraju, mi nemamo gdje svirat. Nekakav intervju se meni događa i čovjek me pita, dobro, šta vi mislite koja je budućnost muzike? I ja spontano odgovorim, mislim da je budućnost u digitalizaciji. I dan danas stojim iza toga, da jednostavno ono kaj se dogodilo je da ko je imao nekakvu drugačiju ideju, ko je bio malo možda sposobniji, znaš, sa mobitelom ili laptopom, da je uspio nešto napraviti, da ne kažem izgraditi ili nastaviti u vremenu kad je sve stalo. Znači, meni se sa tim mojim obradama radilo samo o tome. I to je, naš, bilo najprimitivnije, na početku najprimitivnije snimljeno. Ja sam na svom laptopu koji se raspada, maltene u zahodu snimila, dionicu po dionicu i to je bilo, znaš, kako bi ti rekla, ono, moja vizitna karta, u smislu ja znam da ovo produkcijski nije izvrsno, ali gle kaj ja mogu. Ja mogu sama imitirati cijeli bend. Znaš, dobro, sa nikakvom zapravo tehnologijom, sa nikakvim poznavanjem tehnologije i to je zapravo bila moja ideja. Ja nisam, sada me pitaš da li sam ja očekivala išta, stvarno nisam ništa očekivala. To je meni, kod mene je bilo stvarno ono na razini pijavamo na balkonima da se ne ubijemo, znaš, kao kak je bilo kod Talijana. I super mi je da se, znaš, nekoj određenoj količini ljudi to na koncu i svidjelo. I fun fact, kužiš, ja sam si dečka našla preko YouTube-a, on me vidio na YouTube-u i pozvao me da sviramo skupa i tako smo se mi zaljubili. Tako da, to ti je isto neki plus. Da, da. Pregenijalno. Ali čekaj, nisam ubro, jel tebi to ostaje, sad počelo je ko fun fact, znači, ali jel ti to ostaje, okay, ko, ono kad sam te pitao, jel to ostaje ko sobna zajebancija ili imaš ambiciju možda razjebat Vanessa Mae, ono, ili znači, napraviti neki, iza, da ima još neka agenda iza toga, ok, sad sam skužila da mi je ko zajebancija prošlo, pa mi je fora. Ok, ok, da. Sad da vidim ili mogu posao tog raditi, jebote. Pa mislim, nije baš da je tipično i da ima tog svaki dan, pa za. Slažem se, ne slažem se, to je dobro pitanje. Ja posla od toga u neku ruku već imam studijskog, znaš. Samo opet ponavljam, live je malo zamrlo. Ja dodatno nisam tip osobe koja će vuć ljude za rukav i reći dobar dan, ja sviram, hoćete me uzeti za svoj event. Tako da u tom smislu se nije ništa dogodilo, ali kad se tiče ovih nekakvih studijskih snimanja, aranžmana, to funkcionira. Dosta više nego što je prije funkcioniralo, to mogu reći. Ali ono kad je meni, ono kad je meni to psihološki otvorilo vrata je da ja počnem autorski raditi, što mi prije... M nije pala na pamet, M se nisam usudila. Znaš, to je, radio si autorski, to je jako teško. Znaš, to je, ogolit se na taj način. Znaš, da, mislim da to je jako intimno. Sad znam da sam prekopao sve, znači doslovno, onaj Štreber koji ti je pogledao sve fucking videa koje si stavila na tom fake-linu, meni su i autorski radovi bolji nego obrade. Daleko su interesantni, super mi je to. E, pa hvala ti puno, ali, znaš kaj, i zato možda ja mislim da je te obrade da su bile put za autorski rad, koji je meni i interesantniji. Koji je meni zapravo i interesantniji. Pa da. U načelu, mislim, sve ono, pričaš apsolutno logično, jebi ga. Mislim, obradama, gle, neko krene s Ramonsima, neko s Mišom Kovačom, neko se naguzi pred Eltonom Johnom, a neko čeka lockdown da, ono, počne, ali je super mi je zapravo to, zanimalo me, znaš, ono, da li ostaje, jer
opće, da ne izvodiš nikakve psihološke zaključke sad o osobi na temelju tog svega, ja nemam pojma jel si ona, boli me kurac, ili mi je super, ili mi je super sad ok, sad sam vidjela ovo, mogu ovo, ajdem se igrat dalje. Nemate, neko te zove. Ne, nikome ne zove, nek mi veli da je slaba baterija. Nikome ne zove, stavila sam se ja na avionsku baterije. Ne, dobro ćemo biti. Znači da, kad se tiče, zapravo je ovak kak me ti vidiš, mi je možda zapravo i ok da me se vidi, znaš. Jer nisam ni jedno ni drugo, nisam tip koji to radi samo za sobnu zajebanciju, a opet nisam ta ambiciozna pička, look at me, sad sam ja na svim nastavnicama, sad ću ja zvat, molit ljude da me stave u svoje projekte. Tako da ja jesam negdje u sredini i taj dojam, uopće da si postavljaš to pitanje je zapravo dokaz inteligencije. Jer a to dobro, je a to. Sad moj friend Tedeski dođe i kaže, jebote, gle malu pičku mater, imam 15.000 eura, hoću da mi dođe... Nek mi Tedeski da 15.000 eura, a ne samo preko Facebooka, nego zapravo. Nek mi Tedeski da 15.000 eura. Evo. Znaš kaj, ako imaš dobročinitelje među ljudima, ovih 17.000 ljudi koji će pogledati ovaj razgovor kad ga završim, nek mu neko linka, kaj? Nek mu neko linka i nek mi da 15.000 eura, znači neću se uvrediti, nisam ta. Zanima me poslovna ponuda, sad onda kak dalje, kak se razvijaš mimo HNK? Taj dio, fake violin, kaj? Znači, ja se zaista razvijam, znači ovako, postoji sad, to isto vjerojatno, imaš tu na YouTube linkove, ono kaj je revolucija u mom poslovanju je taj live looper, live looping act, naravno. To je bilo znaš, iduće je to. Pitanje. To je bilo iduće pitanje, ali ti kužiš da je to revolucija, da ti možeš sam sa sobom svirati da to i to imitira je fucking band. Taj snimak mi je najbolji bio. Znači, to što se vidi. Hvala ti. Žena tek otkriva, žena tek kuži koji kurac mora stisnuti da se dobije. Da. To je najljepše. What does this button do? Ali recimo, to je to i mislim... Fakat mi se čini da to u Hrvatskoj jako malo ljudi radi. Jako malo. Bila neka, bi neka tako... Renarica je neka malo s tim pokušavala na svojim... Renarica i ova cura jako je simpa, ima spirseno, joj, Aklea, ne on, tak neka aha, se zove. Aha, okej. Simpa nekako. Skužao sam da ona to radi. Dobro. Ali od klasičara to niko ne radi. A ti kad malo gledaš na YouTube-u, vani je to jedna, znaš, jebačka scena. Ali zaista klasičari sjede, lepo, naravno tu su potrebni električni instrumenti, tek si moram nabaviti električni instrument za nekaj ozbiljno, znači Tedeski ako ovo gleda, prvo postoji... Znači, sad će gledat ovako i onako, jebi ga, ako nije znači, drugo... Znači, ne mora glas, jebi ga, sad hashtag Tedeski, znači Tedeski ako ovo gleda, znači električna violina s 5 žica. Ne, znači, e, to je tek fora. Jel može naslov razgovora Tedeski jebote kupi me, ili tak nešto? Ne, može, nemojte me krivo shvatiti, ali tražim sponzora. Može tak, a? Okay. To je to. Okay. Čekaj, da li se sjećaš intervjua s Gipsom Kostelićem? Kad je on, pitali su ga za Mesića, i on je odgovorio, nemojte me krivo shvatiti, ali predsjednik bi trebao imati plave oči. Pazi, krivo sam te shvatila. Ako si to rekao, krivo sam te shvatila. Nemoj se ljutiti. E tak, znači, nemojte me krivo shvatiti, tražim sponzora. To je izvrstan naslov. Da, dobro, može. Okay, varirat ćemo onda to. Dobro, okay, njega smo riješili, ali gledam, mislim, ovo kaj uspoređuješ, govoriš o svjetskoj sceni, u principu, ono, znaš di živimo, vidiš di živimo. Ne mora to tu funkcionirati na način da se ja obogatim. To ti nema šanse. Znam, ali ljubavi jebote, ali ti si ne sviraš hrvatskim jezikom. Mislim, onog trena kad pustiš van svoje autorske stvari, one imaju internacionalni feedback, pa mislim, ako može mala žilička se prodat fucking morčibik, one veli da neko ne može vidjeti tvoje snimke. Znaš, ono, ako ne napraviš, šanse su nula. Ako napraviš, onda su jedan. E, apsolutno to. Okay, veliča, gled, znaš, najlakše je govoriti ovakje, onakje i niš ne napraviti. Gle, krenemo, pustimo nešto u svijet i sad primi se ili se ne primi. Ali ono kaj ti je zanimljivo, to mi još nekoliko ljudi pričalo o tome, znači ti kad pogledaš na Spotify-u statistiku nekakvih slušanja, sad gle, normalno da ja nemam milijunska slušanja na Spotify-u,
Ali čuj, varira između 200 slušatelja mjesečno i 500 standardno. Znači, kaj nije tak strašno. Da pače, okej je. Kad gledaš statistiku, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Njemačka, Hrvatska 17. na listi. Znači, ja gledam moju privatnu statistiku ko mene sluša. Znači, ovo Hrvatska mogu mirno reći da me to poslušao dečko, troje kolega s posla i dva susjeda da mi daju podršku. Realno. Tako da, vjerojatno, kaj se tiče svih tih stvari koje su malo off, puno je veća šansa da nađeš publiku vani nego ovdje. I bilo, znaš, ja čak tu ne pljujem Hrvate. Jednostavno, Hrvatima nisu interesantne stvari koje su interesantne, znaš, zakon velikih brojeva je na strani čudaka. Ne moraš pljuvati, ali kragu zakon malih brojaka, jebote, pa ono, sad će ispast po zapisu ovom popisu stanovništva da nas je jedva 4 milija, ako i toliko. Mislim, točno. Sve ih skrešeš jedno na drugo, koliko ih može potencijalno interesirati klasika, kamoli nekakvi crossoveri i amalgami toga čim se ti baviš, jebote, dođeš na ono top of the pops ako ima par desetaka tisuća ljudi koje bi možda potencijalno ako negdje moglo interesirati to. Jedino, onog trena kad neko izvana pokaže prstom, gle jebote, mala je zakon, onda će te cijela Hrvatska slušati i možeš arenu napuniti, vjerojatno. Čuj, a u medijima ćeš završiti akti za brane spot, kaj su meni, znači isto Fiket i ja smo išli za jebancije raditi spot, to su nam zabranili i to je odjedan put bilo svima interesantno, recimo. Mm-hmm. To je odjedan put zaista bilo svima interesantno i čuj, meni isto bilo interesantno i fora, jer pazi, mi smo prvo stavili tu nakaznost na YouTube, to su nam stavili kao da je mlađi od 18, okej. Okay. Ja iz jebanci stavim na Pornhub, a pazi, otvorila sam, imam profil na Pornhubu, to je strašno. Jeben. Znači, vidiš, ali i ne napišem, i stavim ja to, i stari moj, oni to meni maknu s Pornhuba. Čeka, a s kojim opravdanjem, iza njih je hardcore? Iza njih je, znači, SM prvo, ali drugo, scena, znači, pazi, uopće nema seksa, ja sam zakopčena do grla, ali ja sirovim mesom hranim pesa, kojeg nota bene... Inače hranim sirovim mesom, ja stojim iza toga da je dobro pse hraniti sirove. I pas je, slušaj me, pas je u kadru i to se zove zoofilija. Pazi, ja imam negdje screenshot toga. I tako ti Fiketa nek su cenzurirali, to kad ga vidim da cenzuriram, koga obožavam ga. Znači, cenzurirali Fiketa i mene i dobro. Na Pornhubu. To smo se odlučili majcenom napraviti. Band on Pornhub. Pre, to tek čekam. Ali evo, reci. Ne, sorry, ne upadam. Ma ne, velim samo, znaš, to čudaštvo je medijima u neku ruku bilo interesantno. Znači, samim time opet mogu reći da je više ljudi iz krivih razloga, ali iz nekakvih razloga više ljudi čulo za mene, nego za brojne moje kolege koji super sviraju. Znam, ali jebo razloge, pa Madonina taktika, pokaram se s pol Hollywooda da čuju kak mogu pištat jebote u mikrofon i onda plasiram ono kaj me zanima. Na kraju krajeva, kad ljudi saznaju, ne znam, da se karaš sa Severinom, evo ti opet naslovnica, pa će onda konto toga će početi slušat, aha, a i sviraš neke, aha, super. Da, a je, tako je. E, a mogla, s obzirom da imaš te band iskustva, jel bi moglo otvoriti ovaj, evo ti još jedan career consulting, pičku mater, OnlyFans, evo, only znala fans. Sam da ćeš mi to reći. Pa jebote, gola violinistica nekakva svira tam u svojoj sobi, nekaj za 100.000 dolara, kaj, ako se ne bi dalo udati. Ali problem ti je kaj sam sramežljiva za golotinju, to strašno, ne bi čovjek vjerovao po tom kak ja pričam, ali ja sam ti pod A sramežljiva, pod B, bojim se svog tate. Ja sam ti ona prava tradicionalna štreberica koja tata digne obrvu, sve može. Sve može i strašno pazim da... Znači, golotinja ne, ali ono kaj meni, jedan od mojih najboljih prijatelja rekao, i baš on ima ideju za OnlyFans, je da napravimo varijantu da ja... Znači, ima svakakvih bolesnika, da ja držim predavanje i vređam ih kad ne ide. Jer to je neke kaj naš, kaj meni prirodno. A postoji ta neka klijentela koja da novce za to, ali nažalost sam i za to. I za to sam prezramežljiva, tako da, znaš, moja egzaltiranost ostaje...
Prejebeno. Ajde, daj mi reci koliko je taj, super, se mislim, samo otvaraš taj striptiz dijelove. Koji je džir onda spajanja tih... spajanja nespojivosti? Znači, sramežljiva sam, ali sam ekstrovertirana u smislu da se mogu baviti tim što da. Ali nisi sramežljiva, recimo, za pričat, ono, otvoriti jezičinu i biti necenzurirana u principu na... I'm speaking my mind. I onda reći da je žena, ona, mislim, super su ti neki tvoji, premda ajmo zanemariti opće, ti lupi pečat na svoju društvene mreže, koliko to zna biti realni ovaj zrcaljenje onoga kak jesi, ali nemaš cenzuru u principu u tom vidu izražavanja, ne? Da. Nije ti problem reći kaj misliš i s tim se konfrontira s nekakvim vodećim mišljenjem, što je prilično rijetko, jer je kod nas dost punkurac ljudi usrano i boje se i svog mišljenja, a kamoli tuđeg. A s tim nemaš problema. Ali znači, s kim se pokaza sisu, to bi bilo bed. To bi tata ubio. Da, interesantno. Interesantno. Da. A to je, to je valjda te nekakav kužiš odgoj. Jer recimo, ima veze sa starim, to pazi, Freud je bil u pravu, sve ima veze s roditeljima. Apsolutno. Znači, meni ti isto stari... Ja sam smjela reći u pičku materinu, znaš, pogotovo ako sam bila ljuta, znaš, to, ja sam smjela reći kurac, pička, to je bilo normalno, ali nisam smjela nož u usta staviti dok jedem. Znaš, tak da, to su čudne stvari, čudne stvari, ali je tak. Znači, pozdravit, pristojno, hvala, molim, doviđenja, ali ja intimno, ako pričam o nečem kaj me sekira, velim kurac, ne, znaš. Konzervativni liberalizam. Tak, da. Ne, ali golotinja ti meni, ne znam, nemam ništa protiv toga da se ženske skidaju, da pače, super mi je. Pogotovo te ekstremne ljepotice. Baš gledam ovo, Victoria's Secret, mislim si da ta razina ljepote se isplati jedino ak zarađuješ od nje. Jel, znaš, ne mislim da njima frajeri više prilaze nek normalnim ženskama. Dobro, da pače. Gled, ali ni taj vizualni kvrago, ni taj vizualni moment, ti si, imaš jako lijepe crte lica, kad se snimaš, kamera te fino voli, kamera te baš njeguje, ti nemaš problema s kamerom, onak, znaš gledat prilično drsko unutra, ne zgleda da se je bojiš. Nije da ti izgled smeta, jebi ga. Možeš se atraktivno ispofotkat i svim te tam te izgledat, ujebote, gleju. Ali znaš kaj, ono, not my cup of tea. Velim, poštujem to, da pače, znaš, ono, čak mi imponiraju te ženske koje se jako ugodno osjećaju tak se fotografirajući, ali mislim da u jednom trenutku moraš shvatiti kaj je za tebe, kaj nije za tebe i jednostavno to gura. Samo to gurati, to je to, znaš. A velim, čak ti, sad me pitaš zašto, ne mogu ti, ili kužiš da ja koketiram i ono s pornografijom, kao s izričajem, ne? Ali da to rade drugi ljudi, znaš. Mm-hmm. Nek su oni tamo goli, nek se oni tamo jebu, ja sjedim i pušim cigaretu, makar sam prestala pušiti. Čestite mi, ima skoro mjesec dana. Šta, da, toliko? Jebate. Boga mi da. A mislim da da. A koliko, jel to varijanta ono, kao mogu, držim to pod kontrolom ili je borim se sama sa sobom? Ima pušača koji mi vele ono, tipa koji su pušili 15 godina, gle, jedan dan sam se probudila, smrdila sam se iz usta i rekla neću više, jer više nisam nikad. Dok ih ima ovih koji, znaš, ono. Meni, znaš kaj, ja sam više puta prestajala pušiti. I svaki put mi je, svaki put mi je povod bio lova. Da ne trošim toliko i toliko dnevno. I ovo je prvi put da reko, znaš kaj, puno sam stvari promijenila kaj se mog zdravlja tiče. Pa ajde i to da srežem, jer fakat se ne osjećam dobro, znaš. Pa kad se ne osjećam dobro i malo me već strah. I onda mi je to mi je bio povod, pa onda tak lakše održat. Ali teško me, gledaj, vuče me cigareta, privlači me. Ne mogu reći da ne, znaš. A kad si počela, u srednjoj? Ja sam ti počela čak s 18-19 godina, nešto full kasno za pušača. Ali sam vrlo brzo dogurala do kutije dnevno. I normalno sam pušila dve kutije. Ti si jedan od onih džirova ljudi koji nemaju baš nekakvu sredinu, nego kad neka je drkam, onda to drkam ili 200% ili ne uopće.
Da, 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 tak, tak, tak. Točno a tako. A kad ulazi, daj mi onda samo vrati, kak, otkud je zapravo, znači prije fake violin ili kak je? Pravo, fake violin, fake violin. E, čekaj, ali samo, oprosti, digresiram, ali sad kak, počeo sam te zapravo drugo pitati, ali da ne zaboravim. Zakaj je stranica na njemačkom? Porno, ne? Aha, ok, dobro. Znači sve je porno za jebancija, zato, ok, porno za jebancija, ne? Ono, Tereza Orlovski geprüft. Se sjećaš što je bilo štambilj? Eto, znači to je ta zajebancija. A fake violin, ako se znate koristiti internetom, onda postoji stranica fake taxi. I to je i taj logo fake. I naravno. To je to. Ali to me došla ideja, jer kak se zove... Jer, sjevi ga. Jer se moj instrument kojeg puno, puno manje ljudi svira nek violinu, moj instrument se zapravo zove viola. Violica. Kako svi govore violina, pa svi pišu violina i tak ne znam kak mi je došlo jednostavno fake violin i s friendom to sedim i dođemo do toga i odmah. To mi je sused i suradnik, sve mi radi web stranicu, Hrvoje Felbar, moram ga spomenuti. I odmah doma njemu na kompjuter on napravi logo, u 10 minuta je sve bilo gotovo, jer je to ono, felt true, to je to. Znači, totalno, spika je totalno amerikanizirana, zna, ako ni zbog čega moraš uspjeti samo da prosereš tu spiku, kak je došlo do toga? E, diga, da. E, a kak ulaziš prije, znači prije tog džira, kak uopće, zakaj violina i kak do HNK, kaj si ti jedna od tih odlikašica koje su završile klasiku, jer kaj se događalo? Da, ja jesam odlikašica i štreberica pod A, jebi ga, ali kaj, gle, meni je bio drugi put, ali meni su ti zaista svi obitelji muzičari. Tako da podrazumijevalo se da idemo u muzičku školu. To nije bilo, čak nije bilo ni razgovora o tome. Pro choice, onda no choice. Da, zapravo. Okay. Da. Da, ali čuj, u jednom trenutku kad sam počela uživati u tome, jebi ga, that's what she said, i onda sam se odlučila da bi se mogla time baviti i s tim da sam tek na zadnjoj godini srednje škole, znači u četvrtom srednje, sam prešla na violu. Mm-hmm. Iz vrlo jednostavnog razloga kad sam skužila da ljudi, vrhunski violinisti, jako teško dolaze do posla, a da violisti, i dan danas je skoro tak, svi koji okej sviraju vrlo brzo nađu posao, imaju gaža, opet zakon malih brojeva. Mm-hmm. Zakon malih brojeva. I tak sam ti se odlučila za violu. I tak je bilo. Ja sam nakon diplome pa jedno 3 mjeseca nakon toga sam već imala potpisan ugovor posao, ne? A da ti ne velim da smo svi, znači sad nisam ja tu naš posebna, nego baš svi violisti smo tokom cijelog faksa svirali u filharmoniji, simfoničarima, raznim orkestrima, jednostavno naš, mi šljakamo od 17. godine, zarađujemo, jer nas je bilo toliko malo da je to stvarno bilo moguće. Mm-hmm. Tako da evo, to je dosadan dio priče o mom školovanju. Ne, znaš zbog čega? Zato jer, ajde razbi gard, onaj najklasičniji, znaš, ono, neka prva lopta i najpovršinski prvi dojam, uvijek je ono, joj, klasika, zjev, uštogljeno, dosadno, bla, bla, zakaj su ljudi tak tam, i onda odeš i gledaš u kinu, recimo, meni je prvo razjebavanje klasike bilo scene u Witches from Eastwick, kad Nicholson tam, Isus i mater milu, znači, ajde sad reci da je klasika dosadna poslije toga. E, sad kak kod tebe taj spoj, i je li ovaj džir fake violin, je li to bijeg od razjebavanja momenta u smislu klasika zjev, ili kak, ili samo nadopuna? Znaš kaj, čak i bijeg, jer ja ti prva imam problem s tim kak stvari funkcioniraju u našem odgojno-obrazovnom sustavu, baš kaj se tiče muzičara. A, dobro, znači, počela si vagat riječi, dobro. Znaš kaj, neću uvrediti kolege, ali, znaš kaj, ali puno kolega se naravno i slaže sa mnom, nije tu tak. Jel baš smo razgovarali, napisala je ova Maja Trstenjak, Sound Report, baš je napisala nekakav tekst
ko prvo o tome koliko malo klasičara opće snima nešto, koliko malo nas možeš naći na streaming servisima. Znači ona je nabrojala 7-8 ljudi, govorimo o celoj Hrvatskoj. Znači, ko prvo, tu postoji neka sramota vezana uz to. Drugo, klasičari, ja mislim, znači, veliki respekt kolegama i prijateljima, klasičari imaju ogroman problem sa samopromocijom. Naprosto misle da je to, ono, it's a dirty word, znaš, fotkanje, davanje intervjua, bilo kaj, pa možda čak malo skandal, neka zajebancija, mi kao zajednica imamo strašan problem s tim. Znaš, i onda je... Dobro, mi kao zajednica imamo strašan problem, jebote, sa svojom sjenom da ne ispadne, da nas gleda malo drugačije. Dobro, dobro, slažem se. Ali ja sam uvijek govorila, znaš, uvijek postoje onaj šank koji ja spominjem, znaš, na Prisavlju. Uvijek postoje oni kojima paše da su muzičari manje više anonimni, da mogu dampat cijene. Znaš? Mislim da je i to. Znaš, mislim da je to. Jel, znaš, ak nas je 8 imenom i prezimenom, to nije isto nego ak ja to nazovem moj orkestar. Kužiš me? Da, apsolutno. Nije isto kaj se ovog tiče, tako da mislim da je to sve jako povezano. Naravno, nisu teorije zavire, nego nekako promišljanje, ne? E, a jel ti tvoj karakter smeta ili ti pomaže ili uopće nema veze s tim potencijalnim plasiranjem tebe ko glasbenog brenda vani? I uopće, ne vani u smislu vani u svijetu, nego bilo gdje. Znaš ono, jel ti jezičina i taj tvoj otvoreni stav, jel ti to plus ili minus? S obzirom da kad se krećeš u ovoj žabokrečini u kako se mi krećemo i u kojem je problem imati ikakvo mišljenje, a kamoli svoje, a kamoli ako ti se još nije ono podudara znak jednakosti s većinom, a kamoli još ako se zajebavaš cijelo vrijeme, a kamoli još da ne nabrajam par tih ono, stavki u kojima ćeš se prepoznat vrlo vjerojatno. A moram dodat, mislim, sve stoji kaj si rekao, i malo je to posebno antipatično ako je ženska takva. Znaš? E, jel je? Daj mi to reci. A mislim, gle, we like our women pretty and smiling, ne? Kužiš, mi imamo ta dva ekstrema. Ili imamo ženu koja se smije, kesi i kima glavom i ne nabija nikom komplekse. Ili imamo ovaj drugi ekstrem, ljutu feministicu. I onda se ja ne mogu nigdje, znaš, onda se ja tu ne mogu uklopiti ni na jednu ni na drugu stranu. Jer, znaš, nisam ni jedno. Da ga jebeš, ja nisam slatkica, ne znam, Franka Batelić. Ja to nisam, znaš, koja se smije, koja... Ovo, to ja nisam. A nisam ni ovo, idemo bakljama, svi su silovatelji, znaš. Kužim. E, a jel se vidiš u nekom od ovih super talenata i tih pizdari? Ali bi mogla ne izaći? Ne bi mogla izaći i zajebavati se? Kaj ja znam, ne, sumnjam. Ne, not my cup of tea. Not my cup ne, jer prva, recimo da me pitaš sad nakon ovih svih razgovora, prva lopta bi mi bila ovo sve kaj veliš ne, ali onda dok se zamislim, ujebote, ali recimo da ode, moglo bi biti samo zabavno. Pa onda rađe odem na Doru, kužiš me. Pa to ak je bilo tak. Kaj, meni to sve isti kurac, jebote, super talenti, Dora, nećeš ti razlike. To sve je isti kurac, da. Pa čuj, znaš kaj, ali kak bi ti rekla... Kako ću te gurnuti, evo, sa iluča Dora? Ne, ali znaš kaj, ne, prejednostavno mi je, znaš, prejednostavno je raditi sprdačinu od toga i preprvo loptaški. Znaš, dobro, ali zamisli medijski komercijalni potencijal. Violinistica s Pornhuba, klasičarka iz HNK, pobjeđuje na Dori. Jebote, imaš Euroviziju ovak. Znaš kad bi se to dogodilo? Kako su ovi majmuni iz Italije mogli prodati tu nekakav fake ova držanja čubice pod rock'n'roll, pičku mater, kak ne bi ti mogla prodati to pod ono... Ali wow. Ja imam šanse jer ja imam dosta garderobe slično ko on. Znaš, dosta. Neku sam naslijedila od mame. Imam ovo strukirano... Da. Izvrsna ideja. Razradit ćemo to. Ne, ma mislim, znaš ono, jel imaš kakav po pitanju sebe... Čekaj se, jebote, ostalo mi ovo moram ugasiti ovih da mi ne šalju. Jel imaš kakav ono...
kak bi to rekao, ne, ili imaš nekakav plan i program ili je sve i dalje ta varijanta kak mi se sprdne taj dan, tak ću raditi. U smislu razvoja sebe kao ono, fake. Znaš kaj, imam plan i program. Imam plan i program. Znači, znaš, uz ostalo, sad postoji jedan dio mene, to je taj fake Valen, postoji drugi dio mene, to je autorski, što mi je možda sad važnije. Evo, iskreno, sad bi se možda posvetila, to, ok, sad ovo znate, nekog zanima, nekog ne zanima, nekome zove, nekome ne zove. Ja sam zadovoljna, ne mrem reći. Možda ovaj autorski dio je meni sad važniji, naš, pogotovo zato kad je to dugo stajalo u meni, kad sam se okuražila, idem sad to do kraja odraditi. To, i postoji treći dio mene, i to ovo kad ja pišem ove svoje kolumne, i jebi ga kao ljubitelj i imatelj pasa. Dobro. Zlih pasa. Dobro. Zlih pasa, da. Tak da sad mi je teško reći ti koja je točno moja strategija, ali za početak je strategija zatvoriti se maksimalno u studio i pisati muziku. Znači, u principu, to je za sad moje. U prevodu korona potraje, jebote. Daj lockdowna još malo. Jao, nemoj dva put reći, nemoj. Pazi, jel moram zaraditi za tu zajebanciju? Aha. A to mi je to je teško u lockdownu. Znači, kužiš. E, a jel se vidiš, jel te ima na terenu? Jel se, bez obzira na mog frenda Tedeskija i njegovog prijatelja ovog, di je Todorić, jel u Londonu ili di je, kaj je s njim? A ne znam di je Todorić. Ne, a ne znam, on sad više hit, jebote, ja sam zaustao vremena. Ovo je, sad je Rimac hit. E, evo, moj prijatelj Rimac, idemo do njega, treba mu zasnimat fucking ove kad mu dolaze ovi iz Bugatija i sad kaj će sve Alfa Romeo, kaj će sve pokupovat i za ove pizdarije kampove kaj gradi, treba mu neka ženska, neće sve Ana Rukner radit, pa ono. I ta ženska je Ana Marija Šir, nema problema. Ali s tim da ne, Rimac voli životinje, ja ga respektiram zbog toga. Ja iskreno ga respektiram, jer fakat frajer voli životinje i spašava ih, tako da to više. To ne znači da ću ga častit odmah da se ne bi zaletili, ali da, ako mene Rimac zove da ja sviram s njim, ja s njim sviram. Nema problema. Lakše će se s njim dogovoriti. Vjerojatno da. Dobro. Ne, ali gledam ti, znaš, nemam kao profesional, gledaj, ono kaj meni taj problem s tim našim licemjerjem je, ajmo se dogovoriti, jesmo li profesionalci koji radimo za novac? Ili smo entuzijasti ogromna srca koji stoje iza toga kaj rade? Meni idu na kurac ovi koji spadaju u prvu skupinu, a predstavljaju se kao da spadaju u drugu skupinu. Absolutno. To ti mene živci. Znači, samo me to živcira. Nemoj mi glumit ideale, aktivizam, ne znam kaj, a radiš za lovu, nemoj. Znači, tu u tom smislu, s obzirom da dvoje dece treba nahranit iz sve te pese, a sad sam ja još u investicijama, znači, kupovanja zemljišta i kuće, gradim kuću, znači, ono, narasla sam, odrasla sam. Jebi ga, za to treba lova. Znači, ja fakat nemam problem u ovom trenutku sve kaj spada u moju profesiju. Znači, ne prodavanje droge i prostitucija, ali sve kaj spada u neku regiju onog čime se ja bavim. Kogod me pozove i ponudi mi pristojnu lovu, da, nemam nikakav problem s tim. Nikakav. Jebeno mi, ajde daj, ali ajmo do tih krajnjih rubnih dijelova, to mi je jebeno. Ok, pitanje, znaš nemoralnu ponudu, ono s Robert Redfordom i kaj je bil, onaj džir. Koje je zadnja, svi imamo svoju cijenu, recimo to tako, ali recimo koja je zadnja granica i linija obrane tvoje? Kaj radiš za lovu, a kaj ne radiš? Jel ima love pod koju te se može kupiti i razjebati tvoj onaj striktni ne i neki ideal za koji kažeš ne znam jebote, recimo u 2025. ili 2030. kak lijepo sve svi razvijamo u tom smjeru, postane popularan i reality u kojem se, ali ti to ne mreš, u kojem je interesantno da ženska u kavezu svira violinu, a dole ispred nje se 7 parova kara i gledatelji ocjenjuju sad koji se najbolje kara. Jel možeš svirati to za neke pare? Teško. Neke dobre pare koje ti rješavaju recimo tebi i tvoja dva klinca i tvom čovjeku i tvojih 7 pasa egzistenciju do 2050.
Ali da mi ostane i da malo nahranim gladnu djecu Afrike. Znaš, za to poniženje mi treba ta satisfakcija. Znaš, malo. Znaš, i da mi pokažeš fotografije site djece Afrike. Onda možda, znaš, jebi ga. Jebi dobro, ga. Znači govorimo o puno nula. Puno nula, da. A, okay. Velim, postoje, nekako sad, znaš, možemo se zajebavati, ali stvarno postoje neke stvari koje ja smatram poniženjem, mm-hmm. ponavljam, svako ima svoj kodeks časti, ja fakat ne osuđujem ništa, mm-hmm. meni je okej. Okay. Svako radi ono, ako se osjeća ugodno u svojoj koži, radi kao. Za to i to je to. Kak si to ti je to i to, je apsolutno. Tak, ali ja sam baš skužila da sam dosta ograničena po tom pitanju. Znaš, ja sam čak skužila, relativno nedavno sam izgovorila rečenicu, dopusti da ne kažem imena i prezimena, ali da sam baš izgovorila rečenicu, ne trebaju mi novci toliko koliko mi treba da s tom osobom nikad ne sjedim za istim stolom. Znaš, a postoje takvih deset ljudi. Zaista postoje takvih deset ljudi di jednostavno nema toliko para. A sve mm-hmm. ostalo kaj je po mojem nekom kodeksu časti ok, znači ko mi se nije dokazao kao zadnji od zadnjeg, nema problema, da pače. Znači, sam se o tom radim. Naravno, ali pa mislim, to kaj govoriš, jebote, u Hrvatskoj postoji nemam i postoji nemam. Da. Dva su, a i na kraju krajeva, ja ne, mislim, ovo kaj ti govoriš, ali ja recimo ne bi iz generalnog principa nikad u životu za nekakvu telekompaniju ili za neke ne bi radio džabe. Pa jebote, da je kakva humanitarka. Dobro, pa no. Ali recimo kad ti dođe ovaj tvoj debeli redatelj koji, s kojim to sve, naravno da ti neće naplatiti, nego ona ti dođe ekipa za koju znaš da je sve, uopće nema problema raditi za nulu do kraja života, ako znaš da je real deal za toga nema nekakve agende, nego gle, ajde zajebavamo se i to je to. Neki mi se dogodilo s mobitelom, mi sad vidiš. Ma vidim te cijelo vrijeme. Ok, neke me zezlo. I to što kažeš, znači meni nije problem. A nije, sad dok si drkala po mobitelu nisi uopće slušala kad sam rekao, sad se pokušavaš sjetiti. Ne. Za fiketa si mi rekao, znači veliš ovaj kaj ti režira, to je moj fiket. Pazi, ja sam žensko, nema me sad zajebavati. Sam je fora da te ja sad nešto ne čujem. Čekaj. Ma dobro, čujem te dovoljno. E, se čujemo. Hoćeš da prekinem, da stavim na pauzu pa da vidiš kaj su neka... Ne, dobro ovako. Okay. Dobro ovak. Znači, kaj se tiče, postoje ljudi, tako je, to je posebna razina ljudi kojima ću ja vrlo rado odraditi besplatno. Znači, to su u prvom redu ljudi koji mi iz nekog razloga umjetnički imponiraju, ljudi koji su, koji spadaju u neku moralnu kategoriju ljudi, šta mislim, znaš, da zavređuju pomoć, znaš, bilo kaj, kaj je za zaštitu dece, životinja, protiv batinjanja žena. Znači, ono nekakve općenito normalne stvari, mislim da je minimum minimuma da to odradiš besplatno, ako te se zove, ne? Mislim da je to okej. Okay. I velim za svoje friendove i ljudi kaj meni iz bilo kojeg razloga nekaj znače i imponira mi na neki način, to ću s velikim guštom besplatno odraditi. A koja je perspektiva plana i razvoja onda za to jebote? Sad si nabrojila se bila prije toga i gradilište i kuću. Koliko životinja imaš? Koliko životinja imam? Tri. Pa dobro, nemaš puno. Više djece. Nije tako, za stan je puno. Skoro sam rekao, više djece nego životinja. E, za bašću nije puno, ali za stan je dosta puno. Tako da jebi ga. Koja je perspektiva? Okay. Pite me. Koja je to perspektiva? Kaj trebaš, koliko trebaš Tedeskija zbariti da bi odradila kuću? Biće za kuću. Gle, toliko imamo. Biće za grunt i biće za kuću. Jebi ga, ne u centru Zagreba, ali u Brdovcu, da. Kojeg centra? Jebote, pa svi idu van centra. Kojeg Zagreba? Jebote, Zagreb se urušava, Zagreb ne postoji. Užasno mi na kurac ide spika, bez isto ikakvog podcjenjivanja ičega. Ta nekakva prepotentna spika, znaš ono, gled, bila si po svetu, znaš kaj znači Velegradi. Cijela Hrvatska sve skupa nije jedan dio kvarta fucking New Yorka. I tu se celo vrijeme se drka po nekakvim Velegradima, grad se na temelju 20 godina ovoga iz Alan Forda lika mrtvoga raspada.
kompletno, mislim, tendencija ljudi s kojima ja pričam, svi idu negdje van, u smislu van, da li 20 km van ili 100 km van, ali ono, gruntovec, i tam nam je super jer nam je do glavnog grada 60 ili 40 ili 25 minuta autom i najsretniji smo na svijetu jer se ne jebemo po kvazi gužvama i ono, opće nije... Da, jel to, jel to kaj veliš, jel znaš, nije, ok, ti imaš histeriju Velegrada, ali ti nemaš organiziranost i sadržaj Velegrada. Znači, znaš, baš sam skužila Zagreb, moj grad. To ljudima koji pate od kompleksa te veličine i potrebe imat Velegrad tu i kojima je ta značaj imat Velegrad, jebote, pa mislim, pljuni malo dalje, ako ćeš do veličine, na kraju krajeva Beograd je jedini Velegrad od Budimpešte do Sim u smislu veličine nekakve, čisto da si ne seremo. Slažem se. Da, velim ti, to opće kad razmišljam da neću, da ću se riješiti ovog svega i da idem na selo, sam jako sretna. Jako sretna. I tu je, ne znam, u nekom intervju sam davno rekla da zapravo mi svi muzičari smo na neku foru autistični. I mi sate i sate provodimo sami. Znaš, jel, nije isto vježbat svoj instrument kao baviti se nekim sportom. Znači, ti si tu uz to što ideš u školu. Uz to što ideš u muzičku školu, satima, sam, zatvoren sa svojim mislima. Plus kaj učiš isto koji sva druga djeca. Znaš, to je drugačiji unutarnji svijet. Ne nužno jako simpatičan okolini. Znaš, to je jako, ali onda za takvu osobu je onda van grada idealno, i kuća. Preporodit ćeš se, jebote, kad počneš sovama i srnama svirat violinu, u pičku mater, ono, dićeš zahvalnije publike. Ozdraviš u lovu odma. Ja mislim da je to za mene. Ozbiljno. Pa da. Ozbiljno. I trebaš vidjeti tu zemlju, znaš, koju smo mi sad, za koju smo se mi odlučili. Pa taj pogled, sve oko tebe zeleno. Ali fakat ozdraviš. Izađeš iz kuće i dobro ti je. I to neovisno o godišnjem dobu, znaš, ljeto, super, zima, super. Da, to je meni tu, ja živim u šumi 100 km od Zagreba, Gruntovec, 9 km od rijeke Drave, šumska jezera, polja, srne, divlje svinje i to, tako da znam te u zarez kaj pričaš. Genijalno. Znači, ti si iznad Zagreba, full. Genijalno. Meni su zadnjih par jutara, bez pretjerivanja, 5 metara od ograde mi srnica s lanetom dolazi od staroga, rokaju breskve i pod brezvama, jabukama i šljivama žderu tu i moram cucka krvoločno ga smirila da ih ne pokolja ako ga pustim, karikiram. Ali nije, ali super je, priroda bez društva, ono. To, bravo, priroda bez društva. To si ja. To je zapravo moj plan. A ček, onda ti radiš od doma? Sve od doma radiš? Ne, a mislim, znaš, ono, kaj je, to je sat vremena je od Zagreba. Kad trebam snimat neka ili doći riješiti, to mi je ono sve, nemam one blokade u smislu, joj, to je daleko, kaj je, ono, kad ne paziš propise, za manje od sat vremena si tam. Tako da, više mi treba, kad sam u Zagrebu, u stanu od Novog Zagreba do centra, dok je rush hour, nego se dić na magistralu i fiju, znaš ono, sip. Joj jebeno, čoveče. E, daj mi reci prije, čekaj, znaš kaj, dobri smo, ali reci mi da ne zaboravim, sad mi je upalo, kak te gledam, pa mi je ostalo, zakaj si, jesi se oznojila ili dobila temperaturu za efiliju prvi put, kaj si napisala? A to, pazi, znači ja sam ti bila klinka, kaj, ne znam koliko sam gledala, i to ti je bilo, znači, emisija Mono Plus. Dobro. Bernard Cvek, koji je Dobro. Sad moj sused, i to je jedan od rijetkih suseda koji su meni simpatični i kojima sam ja simpatična. Znači, to je moj dragi susjed Bernard Cvek. Pozdravi, Bernija, radili emisiju. Smo nekad na nekoj emisiji zajedno. On strašno puno znao muzici. On fakat znao muzici. I to je bil, znači, on je puštal spotove sa Songs of Faith and Devotion. To su I Feel You, Walking in My Shoes, Condemnation i In Your Room. Dobro. Znači, pustili je sva četiri u jednoj emisiji. To je tako, baš je radili kak treba. I ja sam, ne znam koliko godina imala, je bilje taj spot I Feel You. Dobro. Meni Dave Gann, kaj mi je dan danas ostao u glavi kao pojam muškarca. Znači, ja kad sam njega vidjela u tom spotu, do tad nisam znala ništa Depeche Mode, ja sam temperaturu dobila. Ja mislim da sam se jako klinka zaljubila u njega, nema drugog objašnjenja. Kak je to meni? Fizička reakcija.
Da, ali pazi, dan danas je to meni pojam to je seks kak živi. Kak frontman. I zapravo, kak. Tak, tak, tak. I nenametljivo i ne, znaš, sve je tu i on to gura, on to živi, ali to ne ugrožava, to nije nametljivo, to je tak. Kak, i to on je baš meni frontman. Da. Pa bila sam na, ne znam, uopće ne znam na koliko njihovih koncerata sam bila. Ja sam, dobro, sve zagrebačke si bila, to su lijepi su nastupi bili. Da, znači ja sam sa 14 godina je mene mama vodila, kao nagradu za 5-0 je mene mama vodila u Beč na Depeche Mode. Ja sam s mamom išla na Depeche Mode 14 godina. Jedana. Yes. Tako da, da, pojam. Ma joj, pa to je dobra mjuza. E, a kaj je, dobra, jel si zapela s obzirom na ove kavere tih koje si radila s violinom, jesi zapela u 80-ima ili se možeš maknuti? Cvek je isto... Nisam ti ja toliko zapela u 80-ima. Cvek je urednik 80-ih. Nisam toliko, ne. Znači, pazi, 80-te su meni možda... 80-te su meni možda omiljeno razdoblje. Čekaj, malo smo negdje smo si stali. Evo nas. Znači, pitaš me da sam zapela u 80-ima. Gle, 80-te jesu moje najdraže razdoblje, ali kaj, ne znam, Iggy Popa obožavam, ne? Znači, to je već od 69-te nadalje. Volim 70-te, 80-te, 90-te su mi isto back mi je, obožavam ga. Mm-hmm. To me baš pojam muzičara. Tako da, ne vrem reći da sam isključiva, ali možda su mi 80-te najdraže, da. Sigurno. Reci mi koliko te iz pozicije autorice, koja sad je počela, otkrila to predivno, najkrasnije nešto autorsko u sebi, počne raditi svoje momente, koliko te zapravo akademska glazbena naobrazba ujebava u smislu da ti, koliko ti pomogne, a koliko ti uzme od autorskog, jer ono, u principu sve kad pričam s ljudima koji su s akademije glazbene, znaš, to je sve vrlo ovak. Ajmo naučit svirat, ajmo usvojit klasiku, ajmo usvojit strukturu kompozicije, razumijet sve, bla, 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 ali nema tu baš nešto pretjerano kreativnosti. U smislu autorske, ne interpretatorske. Da. Ali znaš šta, sad ću ja reći neke ke možda nije najpametnije na svijetu, ali ja mislim da institucije obrazovne nisu tu da stvore kreativnost. Dobro. I mislim da vrlo često netalentirani ljudi da sebi opravdaju da su netalentirani, krive institucije za to kao oni nisu kreativni. Znači mislim, jebi ga, muzička akademija, opet muzika je poseban drill. Ja bi čak te strukture, solfeđo, harmonija, to bi ja usporedila s matematikom. Jer je vrlo egzaktno. To su pravila koja moraš naučiti. Te institucije su tu da te nauče ta pravila, da te izdrilaju, da ti to usade. Da li te to ograničava? Stvarno mislim da te to ne ograničava. Znaš, to ti ko na likovnoj akademiji, ne znam, oni prve dve godine imaju anatomiju. I jebe li ga jebe? Nokat iz prsta, znaš, rebra. I mislim da te stvari moraju biti perfektne da bi poslije ti mogao otkriti svoju kreativnost. Okay, to ja mislim. Ok, apsolutna tehnika, ali u principu nije li to i malo istovremeno i zamka u smislu percepcije onog prilično velikog broja snobova u Hrvatskoj, sad bez obzira, znači, da li se radi o literaturi, glazbi, filmu, bilo koje vrste kreativnosti, u kojima ti pečatom institucije uvjetuju kvalitetu tvog rada. Ja ne znam baš da su svi koji su završili književnost pisci i ne znam baš da ljudi koji su završili pravo ili filozofiju ili elektrotehniku nisu dobri autori knjiga. Isto tako znam da ljudi koji nisu završili nužno akademiju iz kamere, režije, glume su savršeni glumci ili odlični u svom fahu, a da ne govorimo o glazbenoj akademiji, ljudi 80% glazbene scene kurca nemaju pojma o tehnici i sve što si pričala, pa jebote rade glazbu, ono, uf. Ježimo se i ti i ja. Slažem se sam kaj si rekao, ali ako me pitaš da li institucija kao takva ograničava, mislim da ne. Pod uvjetom da si talentiran,
znanje teoretsko koje ti institucija može dati, te može samo oplemeniti. Mm-hmm. Pod pretpostavkom da si talentiran, gle, stari, mi imamo, znaš, postoje ljudi koji su polupismeni, došli sa sela, pa gled, 90% bendova su, znaš, ono, white trash, odrasao u prikolici, pa genijalnu muziku rade. Mm-hmm. Međutim, taj talent, ako još oplemeniš tehničkim znanjem, mislim da onda imaš velike stvari. Znaš, onda imaš jebiga Prokofjeva. Kužiš me? Kužim. Onda imaš Prokofjeva i Šostakovića. A no, ovako ali... imaš... Pazi, Beck je isto, recimo, obrazovan muzički. Njemu je otac svirao violu. Njemu je otac bio violist. Znači, on je, uz to kao ja mislim da je on genij i kao ima tu širinu i slobodu, ma mislim i lud je, jebiga, čim ti zabriješ na scijentologiju, nije sve okej, okay, znaš. Da, ali, to, ali... to je skurčeno jebote, to je moment. Da, znaš, znači je neki strašan poremećaj, ali, kaj se, znaš, ali kao autor ne mreš osporiti ogromno bogatstvo, znaš, možda jedini kojeg bi ja mogla smatrati nekakvim nasljednikom Davida Bowie-a, evo, iskreno. Ali tu je misliš bila da je Beck kapacitet, da je Beck kapacitet te kameleonštine tog tipa? Da, e, da, kužiš, jel daj samo, slušao si ga? Apsolutno. Znači, samo usporedi, znaš, od prije, evo, samo uzmeš Midnight Vultures. Dobro. Svaka pjesma je drugi fucking žanr. Znači, ti ne možeš njemu jedan album žanrovski ukalupit. A da ne velim kad usporediš tri albuma jedan s drugim. Da. S te strane, od onih akustika do fakat... Prosim, sad te nisam čula, ponovi mi. Kažem, ne, s te strane, to kad govoriš glazbeno, od tih akustika do šaranja stilski, fakat je raznolik. Ali... Ajmo samo malo možda smanjiti doživljaj oko Bowie-a, jebote, znaš, nije baš odglumio toliko, nije baš odigrao toliko, mislim, Becka. Ma da, ali opet slažem se, ali ti mi onda sad, znaš, Bowie-a gledaš kao medijsku ličnost, a ja ga ipak gledam prvenstveno kao muzičara, znaš. Ali bio i glumac. Kao muzičar, ma bilje je sve, pa bilje je slikar i to nije loše, jer, znaš, to Rusi vele, to talantljiv. To isto, dobro, znaš, slažem se i on je ikona. Beck nije takva ikona samim time kao on medijski ne mre napraviti to kao je Bowie napravio, niti on fizički, znaš, neki ljudi... A i drugo je vrijeme, jednostavno, druge su pravila. Drugo je sve. To, a i neki ljudi jednostavno nisu, sad je ovo možda grubo, možda okrutno, nije ta pojava, znaš, postoje ljudi koji kad se pojave, nešto se dogode. Pa sad kad to skombiniraš još s talentom, onda imaš mega zvijezdu kao što je David Bowie. Beck konkretno kao pojava nije nešto za čime se ljudi okreću na cesti. Tako da kad pričamo o njemu kao muzičaru, ja pričamo o njemu samo kao muzičaru. Ima genijalnih priča s Bowie-em, ali to ćemo za offline ostaviti nekad. To je da ne odemo, otišli bi jebote u maraton. Ali... Kojih priča? Je jedna iz autobiografije Debbie Harry? Ne? A, ne, priče o tom appearance, o tom prisustvu, kad nik dolazi u prostoriju, pa kako se stvari događaju. Super je. E, a ok, dobro, Beck, a ko ti imponira s naše scene, ako iko? Da, to su me sad nedavno, neko me pitao kao kaj bi ja izdvojila. Pa recimo, dobri tekstovi, to ne bi čovjek vjerovao, znači dobri, inteligentni tekstovi. Čak ne ulazim u to, da li se to meni sviđa. A sviđa mi se. Krankšvester. Meni. To je duhovito. To je talentirano. Meni se to sviđa. I da, može biti kurac pička, ali je duhovito, nasmije me, smisleno, ima sve kaj meni tekst treba imat. To mi je dobro. Dobri su mi Pocket Palma. To mi je jedno od boljih stvari. Daj, molim te, kaj je tu dobro? Znači, ti si, sjećaš se vremena, bar se sjećaš, ako ne proživljeno, ali se sjećaš kaj je značilo biti Denis i Denis. Daj mi reci, te nove klince svi uspoređuju jebote s tim i onda se nađem se, volio bi da mi neko objasni i proširi te poluglupe vidike, u čem je Pocket Palma iole osim u situaciji da postoji muškarac i žena pred mikrofonom i nečim tim, kaj, gdje su tu melodije, gdje su tu pjesme?
gdje je tu ikaj, baš se veliki hype radi oko te Pocket Palme, a ne kužim zbog čega. Ona, baš bi volio da me, da me neko razjebe gardu, jer opće ne kužim. Gle, neću ti ja razjebat gard, jer ono kad ću ti reći je, ko prvo, sound puca na nostalgiju, isto kao što Stranger Things, da klinci ne voze BMX-e i da nije taj soundtrack, to nije tak dobra serija. Boga mi, boga mi. Znaš kaj, ja ne znam kaj mi je, ne znam kaj mi je gore od nostalgije. Znači, taj džir plakanja za jučer, kak nam je bilo lijepo kad smo mogli karat i osjećali smo se mladi, nismo imali trbušine, deveti mjesec trudnoće i jako smo si bili fora, išli smo od Kavkaza do Hrelića i ne znam gdje kak i onda smo to zvali Novi Val, to mi je ono, e, di su prigušivači najjeftiniji? Daj, ono, sjašite više. Bilo nekad dobro, doviđenja, s Bogom, 40 godina piju jebote. Danas je ma, to kak je. Je! Ma, kakav je to zvuk? Gle, zvuk. Prihvaćam. Slažem se, ne, čula sam nešto kao, kao nekako zavijanje pseće, ne? Nije zvuk, zvuk moje negativnosti, je, je, tu, tu se. Zvuk tvoje negativnosti, ne, ne, ovo nije negativnost, jel, ne, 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 kužim te ja i razumijem kaj govoriš, međutim, kaj je tu dobro? Sound je dobar, jebi ga, osjetljivi smo na zvukove 80-ih. I to ti, i to ti nas kupuje. Pitko je, dovoljno je pitko, a manje je glupo od onog što nam se inače predstavlja kao pitko. I s obzirom da, i s obzirom da mi doslovce nemamo nikakvu urbanu scenu, znači sad da ne vređam, ja sve muzičare smatram svojim kolegama, školovane i neškolovane, da ne vređam kolege, a ono kaj se nama predstavlja kao urbana scena, da, da, da. To urbana scena nije, razumiješ? Kao neko... Nije to kaj Damir ne... svira. To, znaš, to kaj sam ja, ja koja sam odrasla, ne znam, na Beastie Boysima, ja bih rekla da je to neki urbani sound, ne? A sad, e... Znaš, rekla onda si, kad... znaš, ono, rekla si treće mi roditelje, rekla si ono, veličanstvo e. I božanstvo i to je to. E, sad znači, e, e, tu. I onda moramo, moramo tu shvatiti da kad čujemo nešto što iole zvuči zaista civilizirano, da smo veseli. To se meni, znači, Pocket Palma su mi, velim ti, na, govorimo o hrvatskoj sceni, znaš, ne, ne pitaš me sad da ti pričam o trendu da, da, Reznoru, ne? Da, ne, ne, naravno, ali baš mi je, to mi je super, recimo, iz Stančanog i bez dlake na jeziku uha poput tebe, pa možemo otvoreno pričati. Ja nisam skužio, znaš, ni te melodije, niti inteligentne tekstove, niti baš niti jedan element od tih nekih, da bi mogli baš ne kužim fenomen Pocket Palme, osim da su menadžerski i PR-ovski sjajno odrađeni, jer ih se fakat pumpa gdje god, kaj god i primilo se, jer kužim da postoji kritična količina ljudi koji pričaju o njima kao o nekoj next big thing, premda, ono, ne znam, pričam s Beluhanom ili s nekim ljudima koji su... Ajde recimo isto tak, imaju melodiju u malom prstu, pa kuže neke, pa ima nas koji ne, apsolutno ne razumijemo u čem je hype. Ali mi je super kad postoji ljudi koji isto možeš respektirati mišljenja i znaju argumentirati 3 do 5 rečenica zašto im je nešto dobro, koji smatraju da je to dobro. Pa, da, ali recimo, i sad recimo drugo kaj bi rekla da mi je okej, okay, je Nipple People. To mi je ova njihova pjesma Sutra. Mm-hmm. To mi nije pametan tekst, odmah da ti velim, to mi nije pametan tekst, ali to je meni, pogotovo u kontekstu toga, da godinama užasi se, znači, pazi, jedna te ista generička žena, znaš, ovo kaj mi šaljamo na Euroviziju, to je jedna te ista osoba s drugom bojom kose, kak bi ti rekla, razumeš? Kako znači, si to. Prekrasno, politički korektna, jevo. Evo, znači, jedna te ista osoba. Znači, gle kako ja nikog nisam uvrijedila. I to je to. I to je to. Ok, super, super. I godinama to. Godinama jedna te ista muzička produkcija sa Šanka Domina. Jedni te isti ljudi. Jedni te isti, znači, vino i gitare. Kaj nama se predstavlja kao urbano. Kaj to nije, ali, mi smo odrasli na asfaltu. Ali znaš kaj, sjedim s Oliverom pred 10 godina i pričamo, za HTV neka emisija bila, pričamo to isto. I pitam ga, dobro Barba, e, ono, znači,
Svake godine Oliver objavi novi album, Oliver je nominiran za najboljeg vokala za Porin. Massimo objavi novi album, Massimo je. Cetinski objavi, pitan ga dobro, je, znaš ono, pa dosadno. A veli on, pa je. A šta? A veli on, a pogled nas, koliko nas ima. A i to je to. I to je to. I to je to. Znaš šta? Počeli su ti poruke slat, predugo trajemo, dečko će te ubiti, jebote, daj, kog vraga imate pričat sat vremena, stavljamo se. Meni ti ne šalji mi poruke, nego jebe neke baterija pa ga punim, ali gle, rekli smo si sve, čak smo i izvređali ljude bez da ih spominjamo imenom i prezimenom. Kako genijalno. Tak da me ne mre niko tužit. Kako znaš, loše zapravo. To je isto dobro. Je. Do, ne, ba, to sam, htio sam ti ono, da ajde, da se završimo. To je to. Gle, hvala, next step, ovo treba izlinkat Rimcu i Tedeskom, a dalje kaj se desi... To ti napravi, meni je neugodno, ja sam sramežljiva, ti nisi. Aha, kužiš? Možeš misliti, jebote, ja sam više sramežljiviji od tebe, ali Krinka je, evo, sad dok stisnemo end i stop, to je to. To je to. Dobro, dogovorimo se off, ajde, hvala ti puno. Hvala ti, vidimo se, bok! Može, ajde.